Evo već 14 godina bratsko druženje opštine Modriča, selo Škugrić, zaseok Dreban i veterani Vodice Smerovske Palanke. Evo 14 godina se družimo uzastopno. Jedno lepo druženje, nešto za nezaborav. Oni žive za taj dan, mi živimo za taj dan. Jednom godišnji se vidimo ovde, sledeće godine smo mi u Republici Srpskoj, u Modriči, tako da je to nešto ostalo što nas vezuje, što je dirljivo, što je čvrsto kao stena. Kad ste dočekali goste? Goste smo dočekali negde oko 12:30 na putu, Glibočkom putu, pa smo i posle sa konjenima, sa konjenicima smo dopremili do kuće Pere Todorovića, imali su ručak, pa smo im vodili po gradu, malo po selu, ovamo namo, tako da evo u 6 sati počinje utakmica, jedna za nezaborav. To je više jedno bratsko lepo druženje nego što je utakmica, nego malo se družimo. Večeras u 20 časova imamo druženje sa jednom dobrom muzikom, sa večerom i tako to. Kako se ranije izgledala ta druženja, godinama traje? Da vam kažem, druženja su dirljiva, evo ja sam malo emotivan. Ja sam 5 puta zvao kako su prešli granicu, sve nekako ne znam gde se nalaze, na kojoj su poziciji Ruma, Mladenovac, Beograd, da bi znao da kako formiram moje ljude, kako ih dočekamo. Oni su isto znatiželjni bili, da vam kažem, to je nešto što retko ko to može da organizuje, ali ovo ipak nešto i košta. Ja bih se zahvalio i Skupštini opštine Smederevska Palanka koja ima razumevanja za sve ovo što mi radimo, koja nam je dala podršku da mi nastavimo to naše druženje bez obzira na politiku, na sve ostalo, ali ovde nikakve veze nema ni sa politikom, ni sa pobedom, niti mi računamo ko je koga pobedio, niti kako. Važno se družimo, se valjamo, malo se igramo i to je nešto što ostaje ovako duboko u srcima kod nas. Ja sam Stevo Blagojević, dolazim iz Republike Srpske, opština Modriča, zaseok Dreban. Sve je počelo 2009. kad sam ja je učao dogovorili jedno ovako druženje. Uče je prethodno bio kod nas tamo učitelj, radio kao učitelj i tako je igrao za Dreban i onda je posle prerastao u ovo. Cilj ovog svega je bio da se prenese na mlađe ljude koji će da nastave ovo što smo nas dvojica započeli. I drago nam je za sad da se ovo održava. Nadam se da će i u budućnosti. Do godine ste vi domaćini. Da, svake godine patio. U Drebanu kad dolaze braća iz Srbije, to je praznik, već 7 dana prije. Tako da uvek su rado viđeni gosti, ne samo oni, nego svi iz Smederevske Palanke iz naše Srbije. Dobio čovjek. Da se tu